الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. أما بعد، to što smo rekli juče u hanafijskom fiqhu, to je mnogo bitno. I ta razlika između onog kfara koji obavezuje čovjeka za kafarat i onog drugog kfara koji obavezuje čovjeka samo za nadoknadu, za kaznu. Ta razlika postoji samo kod hanafije. Prema kfaru posta u Ramazanu učenjaci imaju tri mišljenja. Malikijsko, Šafijsko i Hanbelijsko zajedno i Hanefijsko. Šafije kažu samo odnos u toku dana Ramazana obavezuje čovjeka za kafarat. Malikije kažu svaki kfar kako god i bilo god da jeste, obavezuje čovjeka za kafarat. Hanafije u tom pitanju imaju neko srednje mišljenje. Ne sve obavezuje čovjeka za kafarat, niti sve oslobodi čovjeka od kafarat. Hanafije kažu, kfar kao kfar, ili da je potpuno kompletan, ispravan, da je kfar. Ako odnos, onda je odnos, skroz odnos, potpunost. Ako je jelo, onda je jelo, pravo jelo. Ako je piće, onda pravo piće. Znači, da je obično kompletno ono što se jede ili pije ili odnos. Kaže, takav kfar koji je potpuno kompletan, to obavezuje čovjeka za kafarat. Ako je manje od toga, ako je kfar za manje od toga, kao što je, na primjer, kada čovjek recimo jede namjerno papir ili jede kamen ili jede zemlju ili jede neku biljku koju se ne jede obično ili jede nešto odvratno kao kad jede na primjer crv ili krv ili jede sol, mnogo soli odjedno, znači jede nešto odvratno ili nešto što se ne jede obično ili nešto što je nepoželjno i slično, onda jeste pokvarili post, ali od tog kvara ima da se posti samo jedan dan. Znači dan za dan. I u tome je razlika. Znači to da znamo. I sve što učimo sada, što smo učili juče i večeras, to su samo primjeri od tog pravila. Ako znamo to pravilo, onda nama je sve lako. Znači to pravilo postoji za tu razliku između malog, da kažem tako izrazim, kvara i velikog potpunog kvara. Od velikog potpunog kvara ima kafarat i nadoknada. Nadoknada za dan plus kafarat, 60 dana posta i 60 roma. Ako je mali kvar, onda je kafar, onda je samo dan za dan. Nema kafarat. Treba da bude jasno, ja mislim, ja sam juče dopisao sam se sa nekim i pitali su me za to što sam pisao, kada je to čudno. Mi smo Hanafije, kaže, ne znamo za to. Kaže, to je naš mazhab i to je naša škola. I Hanafije, i Šafije, i Malikije, i Hanbelije, svi imaju svi dokaz. Znači, taj hadis, taj događaj što se desilo čovjekom što je spavao sa ženom u toku dana Ramazana, taj je hadis, taj je dokaz, od tog hadisa svi uzimaju propise i taj hadis svi ga uzimaju za dokaz. Razlika u tumačenju. I nema da se kaže to mišljenje ili taj govor je salafijski, taj je hadis isti i govor isti i događaj je isti i odgovor Božeg poslanika ali salafijski je isti. Ali kako su ga tumačili, tako su rekli, to može da znači samo odnos, može da znači svaki kvar, može da znači da se razlikuje među velikog kvara i malog kvara. I tako postoji i mi to
uzeli za, mi smo to uzeli za, za mesar, da jeste ta razlika postoji između velikog fara i malog fara. Od velikog fara ima kafarat i nadoknada, od malog fara ima samo nadoknada.